preokret. Dalila Dragović u razgovoru s Ognjenom Ameđićem razjasnila situaciju koja je uporedila Jelenu Pešić i Anu Korać nazivajući perfidnim činom uzimanje kačketa od zauzetog momka. Ja sam samo prokomentarisala to je da Ana stavila kačket i Aleksandra je poludela zbog toga. Iznerviralo me to sinoć kod Jelene ko tako je počela Anina i Davidova veza. Rekla sam da je to perfidan način od strane Jelene. Ja sam rekla da ne želim da se osjećam povređeno. Taj momak je došao kod nas kući i izvinio se. Dejan je rekao da sve uzima sa rezervom. Dogovorili smo se da se oni ne oglašavaju na društvenim mrežama, sada se on oglasio. Veoma ružan osjećaj. Dejanu je takođe odvrtno. Možda je on sinoć mislio da sam ja rekla za Anu da je perfidna. Uopšte nisam uvredila Anu, pričala je Dalila. Dragojevićka takođe smatra da između Jelene i Filipa Đukića postoje obostrane simpatije i da će vreme pokazati da li će među njima biti nešto više od prijateljstva. Ja znam da se Ani dopao Davida, ali i Davidu Ana. Ja ovde kod Jelene i Filipa vidim simpatije. Mislim da Jelena možda nesvesno pokušava da iziritira Ivanu. Ona do sada nije uzimala njegov kačket. Smatram da se Filip na neki način dopada Jeleni i Jeleni se dopada Filip. On kada popije ne bira, rekla je Dalila.